poštovanje, dragi gledalci. Danas govorimo o tome da li je bolje za muškarca, ko bolje prolazi, mangup ili fini dečko. To je od uvek bila dilema, ko bolje prolazi kod devojaka. To nije tako jednostavno odgovoriti. Mogao bi da kažem odmah zavisi. Zavisi od devojke, zavisi od momka. Jer poenta je, ne može svaki momak da izigra mangupa, čak i kad bi hteo. Jednostavno, neko ima takav izraz lica da deluje fino. I kad bi izigrao mangupa, to bi odudaralo od njegove suštine. I obrnuto. Neko ima mangupski izraz lica i sad da izigra nekog finog, momka nikomu ne bi verovao. A zavisi od devojaka. Neke devojke cene mangupe, a neke devojke cene fine momke. I sve zavisi za šta. Da li je za površno zabavljanje ili za ozbiljnu vezu. Znači, zavisi od situacije, nije to tako jednostavno. Ali u principu, ako bi neko želeo, pogotovo ako mlađi momci gledaju ovo, njima je u interesu da imaju što veći broj devojaka. Tu ko bolje prolazi, da li fini momci ili mangupi. Pa ja bih rekao definitivno prolaze bolje, imaju više devojaka mangupi. Ali oni kulturni mangupi, to je možda najbolja kombinacija. Mangup, ali kulturan. Znači, ne sirovina. Evo recimo sad nekoliko primjera. Ako bi sad neki fini dečko, koji je dobar student, nosi naočare za vid, uredno je začešljan, doteran, fin u svakom smislu i ophodi se lepo i šta znam. I sad, recimo, njega privlače devojke, ove splavaruše, klaberke, ispirsingovane, istetovirane, koje vole ludu vožnju brzim kolima, trošenje puno para na njih, da uživaju u luksuzu. Tu teško da bi taj momak koji je fin, koji voli da, ne znam, subotom uveče sedi kući i da čita neke knjige ili da uči nešto, teško da bi on tu imao prođu. Međutim, nikad ne reci nikad. Nekad te devojke se baš zasite momaka koji su mangupi i baš im treba nešto što je kontra njima. Nekad, kažu ljudi, suprotnosti se privlače, ali ne uvek. Sve zavisi od situacije. I nekad, ali baš nekad može da se desi da i ta kombinacija upali. Ali to je u nekih 10% slučajeva. Ja volim da se izražavam u procentima iz prakse i da realno kažem kako stoje stvari. Da ne teoretišem mnogo. Takve devojke će ceniti mačo tipove. Znači da su, ne znam, nabildovani, da su krupni, 2 metra, 120 kila, da imaju brza kola, da imaju puno para i šta ja znam. Međutim, to su ekstremi. Takođe, fine devojke će možda ceniti fine momke sebi sličnima, ali tu možda dođe do zasićenja. Fina devojka je fina dok je fina. Ali znate kako, iz mire 3 đavola vire, ima ona narodna poslovica. Fine devojke su na izgled fine, a međutim i one vole da im zagolica mašta i one vole mangupe na neki način. Zašto devojke u principu vole mangupe, a ne ove fine?
Zato što mangupi su tajanstveni. Oni uvek imaju nekog posla. Uvek kažu da moraju da idu negde da obave nešto. Možda odu kući pa spavaju, možda uopšte nemaju nekog bitnog posla, nemaju nikakvog posla, recimo. Ali vole da izigravaju tajanstvenost, vole da izigravaju da su traženi, da ih uvek nego negde zove. Jednostavno, napravili su famu od sebe, da su jako traženi i cenjeni u društvu. I šta to sad govori? To govori da im vrednost, navodno, vrednost im raste u društvu. To kad devojke vide, devojke uvek hoće da budu sa momcima koji su prestižni u društvu, koji su traženi u društvu. I od strane muških prijatelja i od strane drugih devojaka. Znate kako? Imamo momaka koji uopšte ne varaju svoje devojke, ne gledaju druge devojke i fini su. A onda te devojke nekad pomisle, pa gde njega ne gledaju druge devojke, ni to gleda njih, pa ako on drugim devojkama ne treba, šta će onda i meni? Nema izazova. Dok ovi mangupi, oni imaju oči na vrh glave, što kaže, sad su tu, sad su tamo, gledaju drugi devojke, gledaju, oni stalno su na ivici flerta, to nekako diže adrenalin devojkama i to im je zanimljivo. Apropo ove priče, da potkrepim, imam ja tako nekih priča iz prakse o mangupima. Pričao sam svojevremeno s jednom ženskom osobom, ženom, ovako prijateljski. I pričali smo malo o tim vezama i ona se žalila da je imala jednu vezu, ona je bila udata pa rastavljena, ima i dete, nije bitno. Posle našla nekog čoveka koji je bio tako malo mangup i zaljubila se u njega. I trčala je za njim. Bilo je jako lepo s njim. On je umeo da napravi atmosferu, da je bude lepo. Međutim, vremenom mu je dosadila. I kako je shvatila da je mu dosadila? Pa tako što on je uvek po nju dolazio kolima do njenog stana, pa su išli onda kod njega. I onda je vraćao isto. Međutim, posle izvesnog vremena rekao je, ajde mrzi me sad, ja dolazim po tebe, ajde dođi taksim ili dođi busom, pa ću te ja kasnije vratiti. To je već bila signalna lampica da tu već nešto nije kao pre. Posle toga ga je čak mrzilo i da je vraća. Pa je rekao, ajde vrati se, evo ti za taksi ili se vrati busom. A posle toga je čak prestao i da je zove. Znači, dosadilo me. A to je nju palilo. To je nju palilo. Zato što je bio nonšalantan prema njoj. Pokazuje da je na nekom višem nivou od nje. Da mu nije bitna. Čim je on njoj pokazao da mu nije bitna, on je njoj postao bitniji. Međutim, sad tu ima jedna druga caka. U isto vreme, jedan drugi muškarac je obletao oko te iste žene. On je bio fin, on nije bio mangup. On je bio muškarac na svom mestu, fin, uredan, začešljan, kulturan, začešljan, mislim, po znacima navoda, simbolično rečeno. Uvek je donosio cveće i bombonjere. Imali su veoma lepe razgovore, onako duboko smislene. Znate, ono, o suštini života, pa o porodici, pa o... Sve je lepo. I on je želeo da bude s njom. Ali on to davao do znanja njoj na neki jako, jako fini način. I to je trajalo mesecima, možda i par godina. A za to vreme ona bila s ovim mangupom. I pitam ja nju, pa šta je bilo onda s tim finim momkom, finim muškarcem? Je bilo šta na kraju? Pa kaže, nismo se ni poljubili.
Pa je rekao, je se on tebi svideo? Jeste, kaže, bio je čak, on je bolje, kaže, izgledao nego ovaj mangup. Fizički je bolje izgledao. Pa rekao, u čemu je poenta? Što nisi bila s njim? Pa kaže, bio je suviše fin. I onda jedna rečenica koja otkriva sve. Znači, obratite sad pažnju šta je rekla. To je ključno. Kaže, nije bio bezobrazan. Kaže da je bio bezobrazan u nekom, da kažemo, seksualnom smislu, da je nekako gledao na neki način, da je onako šmekerski, mangupski se postavio prema njoj, to bi nju osvojilo. Ona kaže, nije bio bezobrazan. Ne dovoljno, nego nije bio uopšte bezobrazan. A rekao da je bio bezobrazan, pa kaže, bila bi s njim odavno. Eto, znači, da ja ne izmišljam nešto, to same žene kažu. Nisu sve žene iste, naravno, ali taj primer što sam vam ispričao samo potkrepljuje ovu tezu da žene vole mangupe. Žene vole mačo tipove, mangupe, za zabavljanje, možda i za udadbu. Sad druga je stvar, kad hoće da se skrase, kad ih je prošlo onda gledaju, znači, ko će da ih izdržava, koliko je situiran, koliko im je lojalan i odan. Znam ja i druge teorije, kao malo komične. Kaže jedna devojka, volela bi da se udam za bogatog muža, koji ne mora da izgleda dobro, ali kaže da ima lepog komšiju. Vidite koje je to rezonovanje, kako žene razmišljaju. Znači da se udaju za nekog ko će da ih izdržava i ko će maltene da im bude rob, a da imaju zgodnog komšiju mangupa koji će da im uzburka strasti i da se one zabave. Evo par primjera iz prakse što sam vam rekao, a i logičko razmišljanje nas navodi na zaključak da u principu mangupi, kulturni, šarmantni mangupi bolje prolaze kod devojaka nego fini momci. Fini momci su dosadni. Fini momci su dosadni. Ako dođe momak kod devojke i izađu i počne da je priča o atomskoj fizici, o cepanju atoma, o hemijskim formulama i ne znam šta je tamo naučio ili o svom poslu i stalno priča o tome, to vrlo brzo postaje nezanimljivo. A šta mangup priča? Mangup je tajanstven. Mangup se ne otvara. Fin momak kaže, ja se zovem tako i tako, imam toliko i toliko godina, visina, težina, završio sam to i to, moji planovi su ti i ti, i kao otvorena knjiga. Evo, pročitajte knjigu za 5 minuta, sve kaže o sebi šta ima i više nema šta da kaže. Pročitana knjiga. Više nije zanimljiv. Dok mangup, on je tajanstven. Možda taj mangup ima mnogo manje da kaže nego ovaj fini momak, ali mangup ništa ne govori, ne otkriva se. Sve ono kao zagonetno, pa možda, pa vidjet ćemo, pa se taj zagonetni smešak, to je više mimika lica, izraz očiju i tako dalje. Znači, o tome se radi. Možemo da zaključimo da mangupi imaju više šanse kod devojaka nego fini momci. Ako se ovaj video, ako vam se svideo, lajkujte, delite, a mi se vidimo neki sledeći put. Prijatno!